16 svojih igrača gore pobede, danas smo demonstrirali stvarno jednu dobru igru od prvog minuta do rekordno poslednjeg. Sigurno da, da ekipa BSK nije možda na našem nivou, međutim raduje igra moje ekipe, znači kažem ponovo od prvog do poslednjeg minuta maksimalno disciplinovano. Stvarali smo velike broj šansi, dosta je realizovali, tako da